Zdravo, dragi moji, dobrodošli na kanal i dobrodošli još jedan novi video. I kao što možete vidjeti po naslovu, danas ćemo testirati TikTok viralne tehnike šminkanja. Tako da, ja sam pokupio sam par koje sam uspeo da nađem, što su im bile zanimljive i nadam se da će biti zanimljive vama. Tako da sam ih isprobao u današnjem videu. Tako da, ako želite da saznate koje su to tehnike, kako će izgledati današnji makeup look, ako prosto želite se zabavite sa mnom, ostanite uz mene i uz ovaj video. A, treba da vam napomenem samo da sam ja ovaj video već snimio i već ćete imati objašnjenje tokom videa. Ja sam ovaj video već snimio, ali sam skontao da nisam uključio mikrofon i snimio sam ga u leru, na prazno. Tako da će na početku videa ići kratak voice over, ali kasnije se nastavlja normalno kada sam skontao da treba da uključim mikrofon. Jel? Prva tehnika je bila da koristim lubrikant kao primer i da ga pomešam sa puderom. Tako da, ako želite da saznate ostatak, ostanite uz mene iz ovaj video. Ok, ovdje vam objašnjavam koji lubrikant ću koristiti danas. Jer koristimo lubrikant kao primer, odnosno umjesto primera. Ovo je neki drugerijski lubrikant na vodenoj bazi, koji sam ja uzeo i nešto nam nije odgovarao, koristimo neki drugi, tako da ga ja sad koristim za kosu i evo sad za lice. Ok, nanosimo lubrikant, sopravo na vodenoj bazi, šta može da vam da licu jeste hidrataciju, svaku u nekom momentu treba hidrataciju, zimi pogotovo, tako da ne vidim ništa loše u ovome. I s obzirom da je lubrikant, sam naziv govori da podmazuje, odnosno zaglađuje, bude glatko i klizavo podloga, međutim, evo, osetim na koži da je i onako malo lepljivo. Ono što treba da uradite jeste da sačekate da se komplet osuši ili da ubrzate sa hladnim fenom ili sa repezom ili ovako sa ogledalom kao što sam ja. Znači sačekate da osuši pa onda nastavite dalje sa make-upom. Sljedeći korak je da ćemo pomešati, koristit ću znači, ovaj Maybellinov puder i gledajte da puder bude na vodenoj bazi također, zato što ako je na uljenoj bazi, ulje i voda se ne mešaju, tako da gledajte da i puder bude na vodenoj bazi i znači pomešamo puder i lubrikant, znači na ruci ili na pločici gde god i, i to bi kao trebalo da da glatki izgled kože, odnosno podloge, da lakše klizi, da se lakše raznosi, da bude onako glatki, jel? Tako da sam ja sad to i uradio, znači stavio sam čini mi se jednu pumpicu ili dve pumpice pudera i jednu pumpicu lubrikanta, ta razmera je bila 2:1. Tako da, to kad smućkate i pomešate, nastavljate da ga nanosite kao da nanosite normalan puder. Da, evo ja sad ovdje kao pipam, da je lepljivo, lepljikasto. Ovo što je dobar znak da će se za to uhvatiti faktički puder i da će dugo trajati, jel? I sada normalno koristim vlažan beauty blender i blendam, odnosno nanosim kombinaciju pudera i lubrikanta na cijelo lice, kao što bih radio i sa običnim puderom, jel? I dolazimo do momenta gde sam ja skontao da ja nisam upalio mikrofon. Vang, vang, vang. Ok, naravno sam opet zaboravio, već sam uradio jedan video kompletan, snimio i napunio karticu i na kraju sam skontao, sad sam skontao da ni u tom videu nisam, a sad sam se ispričao s vama, sad moram se ispočetka. Ja, nikako se naviknem na ovaj mikrofon. Stvarno me stresira. Znači morat ću da stavim papirče ovde na kompjuter, zalepim, uključim mikrofon svaki put što krenem da radim. Znači, ok.
Znači, verovatno će ovaj prvi deo ići voiceover ili ću ga snimiti ponovo, ne znam šta će biti od ta dva. Uglavnom, ovaj nastavljamo dalje. Znači, ono što mogu da primetim jeste da definitivno, čini mi se da definitivno smanjuje pokrivnu moć pudera. Ok, ovaj moment mi se definitivno ne dopada. Znači, možda kao primer, koristiti lubrikant kao primer, ok. Ali ga mešati sa puderom definitivno, po meni, mislim da ne radi posao. Ovaj... Da, definitivno mi se sve pore ovde vide, ne znam zbog čega. Ali očigledno mu treba više proizvoda. Kao da neće da uđe u pore. Ne znam koliko, približit ću se da vi možete možda bolje da vidite. Ovaj, sve mi se rupice na licu vide, pogotovo u ovom ovde delu. Kao da neće da uđe u pore proizvod. Doduše, ovde gde je ušao, gde je popunio, izgleda super. Ali treba mnogo rada. Tako da... Ali da koža izgleda, lepo izgleda. Evo, možete vidjeti, znači nije vam matirao. Ovaj, nije matiralo kožu, ima taj juvi finish i dalje. Ovo što se meni generalno dopada, ali nažalost ja to ne mogu da furam na duge staze, jer imam moje prirodno ulje počinje da izbija iz kože nakon izvesnog vremena i onda delujem jako masan. Ovo, tako da, ako mi treba nešto na kratke staze, ove juvi varijante definitivno obožavam, ali ako mi treba nešto na duže staze, definitivno ću se preodlučiti za mat varijantu. Ali opet ponavljam, mislim da kombinacija kao kombinacija nije loša, ali možda za nekoga ko nema toliko problematičnu kožu kao ja. Znači, ja stvarno imam velike pore, ogromne. Ovo definitivno meni ne radi posao koji bi trebalo da radi, jel? Ok, idemo dalje. Za iste pare. Se snima ovo? Snima, dobro, bar to. Šta idemo dalje? Lubrikant, puder, dobro. Konture, no, dobro, to ćemo na kraju. Šta se ne usne, pegen, peste, maskara, puder, dobro. Znači, ovo je sad sve ostalo finesiranje. Ono što, eto, mogu da uradim u ovom videu jeste možda ono što radim u poslednje vreme non-stop. A to je... Nemam nijedan ovde korektor. Uzet ćemo ovaj... Znači, koristit ću u današnjem videu ovaj Juvia's Place u broju 23 korektor. Viralni moment postavljanja korektora na određene tačke na licu da bi izmenili oblik lica. Ono što se ranije nosilo, svi znate, su trouglovi. Ono što je sada viralna tehnika jeste da se to više ne radi, da to vuče lice ka dole. Ono što se sada radi jeste da stavite malo ovde, malo ovde. Znači, bukvalno male trougliće u uglovima oka. Štrafticu ovde, štrafticu ovde. Malo na nos, ovo je standardno. I ovo je opcionalno. Evo, ovo je sva postavka korektora što je trenutno viralno i što je trenutno in i što trenutno svi rade. Pa iskren da budem i ja u poslednje vreme, mnogo manje proizvoda da trošite kada na specifične tačke na licu stavite i dobijete taj moment prosto koji ste želeli što se tiče korektora, a to je da podignete kompletno lice ka gore i ka nazad, rađe nego da ga spustite dole, ali tako? Ok, sada ćemo mi to izblendati, znači gurate ga skoro do grebena nosa. Ugao oka svakako uvek posvetljavate sa highlightom, tako da vam ovo dodatno pomaže.
I sa ovim ovdje podignete kompletan oblik oka i lica ka gore. Nemate puno proizvoda, a uradili ste istakli ono što ste htjeli da istaknete, je li tako? Voila! To bi bilo to. Dragi moji, to je tehnika viralna trenutno postavke korektora na vaše lice. Znači, ciljate specifične tačke, ne bili naglasili i istakli i promijenili oblik lica, je li tako? Ok, ono što ćemo sad uraditi jeste, idem da uradim konture, da setujem lice i vraćam se nazad da nastavimo dalje sa make-upom. Ok, dragi moji, završili smo sa kompletnim licem. Ono što mogu da vam kažem, nakon svih ovih proizvoda, ja sam bez teksta. Znači, povlačim za ono što sam rekao na početku, ne povlačim u potpunosti, jer pokazao sam vam na što sam mislio. Znači, bile su pore koje su bile, onako nisu bile pokrivene, bile su još više istaknutije faktički, zato što je rupa bila istaknuta i djelovala je tamno i crnje nego što inače jeste, zato što je sve oko te pore faktički svetlije i onda je mnogo više došlo do izražaja. Međutim, sada kada sam sve ovo naneo, znači kompletno setovao lice, ovaj za lice da setujem, znači koristio ovaj moj omiljeni Maybelline Fit Me Loose Powder, znači odličan rezultat, znači sve je jednako prekriveno, sve je glatko, sve je sjajno, ima taj dewy finish, znači savršenstvo. Znači, ja sam raspamećen. Jedina možda mana cijelog ovog jeste da osetim se lepljivo. Ne znam da li to ima nekog smisla. Znači, nekako osetim da mi je kao da mi kože lepe, kao da hoću da se umijem, da skinem sve ovo, zato što osjećam lepljivo. To je ono što sam vam pomenuo možda u prethodnom videu, kada sam govorio o sjajima za usta, ne volim ništa da osjetim na sebi lepljivo. Ja bi odmah to sve skinuo i istuširao se. Znači, to mi je jedino što mi je trenutno manat ovog make-up looka, ali za ovakav izgled kože, ću istrpeti to što se osjeća lepljivo. Možda neće do kraja, možda dok se malo samo sve to ne sjedini. Ali da koža izgleda savršeno, eto, nadam se da možete i vidjeti, znači, ludilo. Ludilo mozga. Ok, nastavljamo dalje. Idemo na... Ok, konturisanje. Znači, ja sam iskonturisao kremaste konture na nosu. Ovo što sam video je otkrovenje za mene. Znači, najjednostavnija tehnika za konturisanje nosa koju ste ikad vidjeli. Nisam trebao možda da uradim kremaste konture, čisto da bi se možda još ovo još više, još intenzivnije moglo vidjeti. Ali okej, steći ćete ovo što sam htjela da vam pokažem ovom tehnikom, jeste samo da vam pokažem tehniku koju svako može da uradi, toliko je jednostavna, jeste da uzmete bilo koju četkicu, znači treba vam neka fluffy četkica, ne morate uzeti jako velike četkice, možda neku srednje fluffy četkicu. Uzmete vaš omiljeni bronzer za konturisanje, šta god da koristite. Ja sam danas koristio kao bronzer ovaj BH Cosmetics Brilliance bronzer, Satin Finish bronzer. Bronze Babe je boja. Znači, topla je boja dosta, tako da je ono pravi bronzer, kao što možete vidjeti i na licu. Znači, nisam koristio nikakve kontur boje, znači koristio sam isključivo bronzer. I... tehnika koja je mene raspametila, jeste, ne znam kako nikom to ni drugom pala na pamet, dok se sad to kao viralno nije pojavilo, jeste, da uzmete malu četkicu za šminkanje, šta god da imate u ovom obliku, uzmete bronzera na četkicu, stavite četkicu na sredini nose, uzmete fluffy četkicu sa bronzerom i... jednostavno pređete, idete po četkici napred-nazad, malo se možda spustite sa strane i... voila! Nikad jednostavnije konture nosa ja u životu nisam video. Znači, nije ni komplikovano da uzmete četkicu i da sami pravite ove štrafte. Stvarno je jednostavno, nije ni to problem, ali... jednostavnije od ovoga ne može biti.
Znači, ne može biti jednostavnije od ovoga. Znači, ovdje sad samo malo povežem sa obrvama. Malo samo ovdje. Malo i ovdje volim da prekinem. I to je bilo to. Znači, sad stavite samo highlighter. Ja ga već imam, kažem, uradio sam već konture nosa kremastim varijantama. Pa je možda nije sad toliko vidljivo koliko bi trebalo da bude, ali verujte mi da ćete se raspametiti. Znači, verujte mi, oduševit ćete se. Znači, najjednostavnije konture nosa. Ikada. Znači, ikada. Savršenstvo. I opet, možete i sve zavisi koliko vam je širok ili velik ili nos, šta god, znači možete korigovati sa veličinom četkice, da li ćete tanju, da li ćete deblju, ovo se zavisi šta želite da postignete, ako vam je nos jako uzan i tanak, znači trebate malo neku širu četkicu da napravite veći taj deo koji ćete biti svetliji, ako imate širok nos, treba vam manja četkica da bi napravili što uzaniji taj grebe nosa, jel? Ovo, tako da, savršenstvo. Znači, ovo je za mene otkriće bilo. Ok, idemo dalje. Idemo na... Na što idemo? Idemo na senke za oči. Znači, ovo je još jedan trik koji je definitivno viralan. Znači, svi su ovo čini mi se radili, svi su ovo probali. Pa ću i ja, jer zašto da ne? Ok. Za ovo, šta ćemo koristiti za ovo? Koristit ću... evo, ako koristit ću ovu moju omiljenu paletu, Tati paletu. I... koje boje ćemo koristiti? Koristit ću... Ići ću na brown, pa ću ići na ovo ljubičastu. Pa nam treba neka shimmer boja, s obzirom da smo išli na ljubičastu, uzet ću ovu ovdje boju. I na kraju nam treba neka svetla boja u uglu oka, koristit ću ovu boju. E sad... Tehnika sama je... Ok, ovo će poslužiti. Znači koristim ovu Jeffrey i Morphe četkicu, kolaboracija. Da li ima broj? JS6. Ok, znači uzimam ovu brown boju. I šta radimo s ovom bojom? Pravim štraftu ovako ovdje. Evo sad možete da vidite. Možda malo da vas približim. Ok, sad se vjerojatno bolje vidimo. Znači, uzimamo ovu brown boju i pakujem je u ovom spoljašnjem delu, što bi rekli. I to ću sad uraditi s druge strane. Znači, ovo je bukvalno 1, 2, 3. Malo sad duže traje zato što vam ja u isto vrijeme i objašnjavam. Ali je bukvalno 1, 2, 3. Znači, nanesete jednu boju, drugu boju, treću boju, četvrtu boju i gotovo. Uzimam ovu ljubičastu i nanosim je odmah pored. E, tako. To isto radim iz druge strane. Znači, nemam nikakav primer na kapcima, bukvalno sam samo korektor stavio. Ok, sad mi treba druga četkica, zato što mi je ovo sad već prljava. Idemo na shimmer boju, znači rekao sam ću koristiti ovu ljubičastu shimmer. I nju ću staviti na sred kapka. Tako, i... Poslednja je ova svetla shimmer boja u uglu oka. I to bukvalno nanosim u ugao oka, tako. Ok. Završili smo sa nanošenjem senke. Znači, to je sve što ste trebali da uradite. E sad, uzimate blender četku. Znači čistu blender četku. I ono što radite jeste da treba sada da ublendate sve ove boje zajedno. Znači obično se kreće od ove brown, najtamnije. I bukvalno blendate ivice dok god ne dobijete
lep i izjednačen prelaz. I sve to lepo spuštate do ugla oka. Znači, nema laži, nema prevare, bukvalno možete koristiti koju god hoćete kombinaciju senki. Bitna je samo postavka senki, znači da imate najtamniju na krajevima i najsvetliju ka uglu oka, tako? I ono što radite jeste samo da izblendate ivice, da nemate te štrafte. Možete malo preći i u po kapku. Znači, ako želite da to bude malo više ublendanije. And voila! Jednostavniji, brži i veoma profesionalno urađen i izblendan eye makeup look. Znači, definitivno nećete uspeti da uradite, a da ne koristite ovu tehniku. Znači, uzet ću sada ovu kremastu, ovu neku krem srednje brown i samo ću spustiti na donji kapak i spojiti sa gornjim. Malo ću samo uzeti ove brown, jer čini mi se da smo je previše ublendali, pa je sad previše posvetlela. Ovo definitivno ne morate uraditi, definitivno je gotovo ovaj make-up look sa samo onih par poteza koje ste uradili. Ja jednostavno bih voleo da to bude samo mrvicu tamnije u uglovima. Evo ga. Savršenstvo. Da li je moguće da je ovo ovako jednostavno? Ja bih definitivno u ovoj varijanti make-upa i u ovoj varijanti šminke na očima, ja bih prvo blendao ugao, bi stavio tamno, pa bi blendao, pa bi onda dodao tamno ljubičastu, pa bi onda išao u šimer ljubičastu, ili bi tamno ljubičastu blendao dok ne dođe do svetle, pa bi onda ubacio u šimer u uglu oka, pa bi onda stavio šljokice preko, da bi dobio isti ovaj rezultat. Znači, bukvalno povučete 4 štrafte, izblendate gornje ivice tih štrafti, ja i make-up je gotov. Znači, da ne poverujete, ono za ne poverovati, ja sam stvarno oduševljen. Odlično. Okej, idemo dalje. Za iste pare. To bi bilo to što se tiče ovog eye makeup looka i ove tehnike. Idemo na sledeću tehniku. Sledeća tehnika jeste maskara. Maskara, tehnika za maskaru jeste, ako ćete da koristite maskaru da bi dobili volumen i gustinu trepavica, šta se radi? Ja sam odabrao neku maskaru koju, s obzirom da ćete ovom tehnikom vjerojatno uprskati ubrljati štapić, ili da uzmete onaj za jednokratnu upotrebu štapić, onaj spulji, pa da s tim to uradite, ili da prosto nađete neku maskaru koja je stara, već istrošena i da koristite taj štapić stalno, da ne ubrljate drugi. Ono što jeste tehnika jeste da uzmete puder u prahu. Ja ću koristiti isti ovaj, s obzirom da već imam u poklopcu koji sam koristio i koristit ću ovu W7 Very Vegan maskaru. Koristit ću ovu maskaru zato što je, od kad sam je kupio, samo sam je testirao i više toga više nisam koristio. Tako da džabe stoji, verovatno će isteći rok trajanja. Pa sam se zato odlučio na ovu. Znači, ono što ću prvo uraditi jeste da ću uzeti prvo jedan sloj. E tako. I sada ću uzeti, znači, uzmete maskaru, očistit ću višak, znači sad s ovom četkicom, šta radite? Umočite ovu četkicu u puder, jer faktički šta će se desiti? Desit će se da će čestice ovog pudera se faktički zaglaviti na vašim... I da će to faktički dati gustinu trepavicama.
Oh no. Ok, definitivno vidim razliku. Nadam se da možete i vi. Zanemarite ovo što sam se ubrljao. Znači, nadam se da možete vidjeti razliku u trepavicama. Znači, ja vidim razliku. Ali da li mi je dalo neku dodatnu gustinu? Pa moram priznati da jeste. Malo mi je čudan ova tehnika da prosto, možda zato što mi nemamo naviku, a mi smo definitivno creature of habit, znači robovi navike, i prosto nemamo tu rutinu da umačemo maskaru u ništa, sve mu tu flašicu i da ne nestane na trepavice. Ali da, definitivno je ovo uradilo posao, znači definitivno su moje obrve, da kažem crnje, istaknutije, ne obrve, trepavice, pardon. I definitivno deluju gušće. Da, definitivno ova tehnika za trepavice. Gde mi je sad maskara? Evo. Završio sam s jednom trepavicom, sad bi trebalo da uradim i drugu, jel? Da, definitivno, mislim, nisam ubrljao štapić, nisam ubrljao maskaru. I definitivno ova tehnika za trepavice je odlična. Sviđa mi se. Ok, završili smo i sa trepavicama. Definitivno nemam potrebu da stavim... Nemam potrebu da stavim veštačke trepavice. Ono što sam još otkrio kao tehniku za trepavice, ja to ranije nisam praktikovao. Ja generalno jako retko koristim savijač trepavica, ali sam naleteo na tehniku gde ljudi praktikuju da ovo koriste nakon što nanesu maskaru. Što s neke strane, ako razmislite logično, ima logike malo, zato što prosto kad imate suve trepavice i krenete s ovim da radite, ako vam nije ovo recimo toplo ili da isto kao i za kosu, znači ako uvidite kosu sa hladnom presom ili štapom, onim za uvijanje ili figarom, šta god, neće se ništa desiti. Možda će se tek malo, ali bez toplote ništa. Tako da, faktički, kad vi sad imate proizvoda na trepavicama koji služe da vam urade nešto na trepavicama, da li da vam daju dužinu, da li da vam daju... Znači imate neki proizvod koji pretvara vaše trepavice u nešto drugačije trepavice, tako je, tako kažemo. I onda sada kad već imate tog proizvoda na trepavicama, vi ćete uraditi ovo, i s obzirom da su one sad već vlažnjikave ili šta god, znači da imaju slojeva, definitivno mislim da će to pomoći u savijanju trepavica. Voila. To bi bilo to, dragi moji, drage moje. Još jedna trik, još jedna tehnika da vam pomogne što se tiče vaše make-up rutine. Ok, idemo dalje. Sljedeća stvar koja je na spisku jest usne. Ok, za usne imamo tehniku istu kao i tehniku za oči, znači usne sa štraftama, i poenta ovog make-upa jeste da stvorite ombre usne, je li tako? Znači, za ovu tehniku su vam potrebne nekoliko nijansi karmine, je li? Ok. Ajde, imamo ove tri nijanse, nude nijanse ofrinih, tečnih ruževa. I pokušat ću ja to da uradim lepo sa njima. Znači, koristit ću prvo ovu najtamniju Tuscany boju. Znači, faktički, isto kao i... sa senkama.
Znači imate... tamne štrafte u uglovima, malo svetlije malo svetlije pored i najsvetlije, naravno, u sredini. Znači, ovu srednju sam koristio Laguna Beach, a ovu najsvetliju Dubai. Ok. Vjerojatno, ovo nije najpogodnija boja za sredinu, ali sad šta je tu je. I ono što treba da uradite jeste samo da izmuljate usne. Voila, definitivno sam omašio sa srednjom bojom, ali sama tehnika i kako je ispala na kraju, moje usne su, kao što možete vidjeti, izblendane, nemam štrafti više, i ide iste tamne u svetlu. Duše, opet ponavljam, malo sam se zeznuo sa ovom najsvetlijom bojom, nije baš ono što je trebalo da bude, ali ću moći da popravim s ovim. Da, ovo je bolje. Voila! Da, to bi bilo to, dragi moji, drage moje. I poslednja tehnika jeste, za danas, pegice. Kako se rade pegice? Kako se rade pegice? Pegice se rade tako što uzmete neki kremasti proizvod, eyeliner, olovku, šta god. Ja ću danas koristiti eyeliner. I koristit ću brown eyeliner. I treba vam neki špicasti proizvod. Da li ćete koristiti, ne znam, šta god, da ima špic, da možete biti precizni. Evo, ja ću koristiti možda vrh od ove pincete male. I ono što ćete raditi s ovim jeste uzeti, umočiti taj špicasti vrh. Možete koristiti onu špatulicu, možete koristiti pincetu, možete koristiti hvataljku, ono za trepavice, šta god ima neki špicasti vrh. I koja je tehnika u pitanju? Tehnika je u pitanju da ne tapkate po licu, nego da tačkice napravite na prstu. Znači, nije bitno kako, koji raspored, debljina, šta god. Znači, bitno je samo da... Evo ga, znači vidite, bitno je samo da rasporedite te tačkice po prstima i ono što sad radite jeste da lepo polako ispritiskate prstom po licu i daće vam najrealističnije moguće pegice. E, sad ono što ćete uraditi na kraju jeste možda samo malo preći sa prstom preko, čisto da malo to još dodatno ublendate. I sad ne znam koliko će se to moći videti na kameri. Ali, onako, lepo, diskretno. A ne imate puno proizvoda na licu, kao kad bi naneli tačkice direktno na lice i prosto da se tokom dana to razmulja, da se odmekša, da se proširi. Jer ovako ste faktički sam proizvod naneli na same prste i onda sa prstiju samo malo preslikali na lice. Ono što dodatno možete uraditi... Freckles, pegice su trenutno definitivno in, je uzeti malo samo setting pudera na četkicu i lagano
preći i to će dodatno zaključati prosto da. Nemrda ili ako ste možda, ako mislite da ste možda malo preterali što se tiče intenziteta boje, ovaj će to smekšati. Tako da ste spremni, ready to go, što bi rekli, spremni da, za polazak. Stvarno, stvarno dobra tehnika. Ok, dragi moji, dragi moji, jedan veoma, veoma uzbudljiv video. Meni se, faktički mi se sve dopada, pogotovo mi se dopada kako sve na kraju izgleda. Ono što me najviše oduševilo, rekao bih, rekao bih da me sve oduševilo. Ok, nisam bio odmah, ajde da budem iskren do kraja. Nisam bio mnogo, nešto me golica, ajde sam sklonio. Ok, nisam bio odmah u startu impresioniran kako se ponašao puder pomešan sa lubrikantom. Eto, s tim nisam, da budem iskren, bio oduševljen. Ali, sada, kada vidim kako lice izgleda, nakon svih proizvoda nanešenih, nakon pudera pomešanog sa lubrikantom i primera kao lubrikant, mnogo mi se dopada. Mnogo, mnogo, mnogo mi se dopada. Svima nama treba hidratacija u jednom momentu ili u drugom, pogotovo vama u Srbiji gde vam ide zima. Mnoge kože hoće da deluju malo suvlje u tom prosto periodu, tako da definitivno koristiti lubrikant kao primer i nije tako loša stvar. Opet ponavljam, da bude na vodenoj bazi, ne silikonskoj. Da, mislim, stvarno izgleda super. Tehnika za nos, konture nosa, oduševljen. Znači, ništa jednostavnije, a efektnije u životu ja nisam vidio. Evo, iskreno da budem sa vama, znači, mene ta tehnika potpuno oduševila. Oduševila me i tehnika ova za šminkanje očiju, znači, ako ste početnik, i ako ste neko ko nije vešt u šminkanju ili korištenju palete senki ili šta, treba vam bukvalno jedna paleta senki sa 4 senke. Da imate mati, šimer, senke, znači bukvalno povučete 4 štrafte, izblendate gornju ivicu, faktički ne morate ništa drugo blendati. Znači izblendate samo gornju ivicu tih štrafti sa čistom četkicom blender i to će stvoriti taj smoky efekat, ujednačiti boje, nećete imati prelaze i pogledajte ovo, znači savršeno, znači ja sam još sad išao na ljubičasto, možete ići na nude varijante, brown, kremaste, ciglaste, plave, zelene, roze, kakve god hoćete boje, znači savršeno, usne, isto tako, znači 1, 2, 3, ono što bih ja možda radio drugačije da dobijem ovaj efekt jeste da prvo radim sa olovkom, malo popunim olovkom ove uglove i onda uzmem, stavim karmin preko celih usana, jedan, i onda korektor ili neki najsvetliji karmin stavim po sredini usana. To je moja tehnika da dođem do ovakvog luka usana, jel? Taj ombre efekat usana. Ali i ova tehnika je veoma, veoma jednostavna. Znači, bukvalno stavite štrafte, 1, 2, 3, 3, i u sredini najsvetliju, sve izblendate sa usnama samim, znači nikakvo drugo blendanje vam nije potrebno i voila, imate ombre usne. Savršeno. Savršeno. Što se tiče ove tehnike za trepavice, da, uradilo je posao. Da li bih to radio u budućnosti? Malo mi je to ono kao u moči, pa vamo, pa na obrve, na trepavice, pa bla bla. Da, malo puno pokreta i poteza, ali ovo da stavite i da curlujete, da zakovrđate trepavice nakon nanošenja maskare je odličan trik. Znači, odličan, odličan trik, definitivno mi je više savio, čini mi se, trepavice nego ako samo bez ičega savijam trepavice sa tim uvijačem. Ovo za pegice, savršena ideja, savršena. Tako da, u današnjem videu definitivno svi ovi trikovi koje sam isprobao su meni na mestu. Šta ću najmanje koristiti definitivno ili neću koristiti je definitivno ovo mešanje pudera sa... I dalje imam taj, iako je prošlo sad već dosta vremena, i dalje imam taj lepljivi osjećaj na sebi. I ono što primećujem da ako krenem da, iako sam setovao, ako krenem da tapkam
po licu sa prstom, se definitivno skida puder. Previše je klizavo, znači nije se stopio sa kožom, nego čisto sedi na koži. Da li možda ako bi koristio normalan primer, pa pomešao puder i lubrikant, da bi se možda izjednačenije naneo, možda bi bilo drugačije. Ili da koristim primer kao lubrikant, odnosno lubrikant kao primer, a da normalnu proceduru odradim lica, ono normalno puder i korektor, možda bi opet bilo drugačije. Eto, to je možda vredi isprobati i testirati, ali ovako, da, to je nešto što mi se najmanje dopada od cijelih ovih trikova koje smo danas isprobali, a definitivno impresionirani sam sa najviše znači gotovo, ne vredi dalje. Ono što me najviše oduševilo jeste kontura nosa, znači zakon. Top u današnjem videu. To je bilo to, dragi moji, dragi moji. Danas ste živjeli u današnjem videu koliko i ja u isprobavanju ovih viralnih TikTok tehnika. Eto, kažete mi vaše mišljenje, da li bi isprobali neko od ovih tehnika, da li ste već isprobali neko od ovih tehnika, iako jeste, prosto koje su vaše iskustva, slobodno podijelite sa mnom i sa ostalim pratiocima. I da, to bi bilo to. Ako vam se sve ovo svidjelo, znate proceduru, subscribe, share, like, a mi se vidimo u narednom videu, a do istog, zahvaljujem se od srca i ljubi vas i voli vaš deki. Bye guys, love ya! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's